Super, radi, a bume i svjetla imate. No, hvala te. Hoće da dođem u nje. Ma ko? Ko? Ajme! Jeste li vas dvoje zajedno? A nismo, tata Vera. Ajme, da nije lezbijka. A bit će da je. Ajme, mene, moj... Čula sam te! O, ma vidi, ma... Rekla je da hoće da dođem kod nje. Stop! Aj. Jesi? Jesam. A čekaj, ti isto ideš? Šta te boli kurac? Moj ti Stipe, u njoj bija od jutra do večeri. Šta zajeba? Pita sam je... Jel ona inače tako tipove zove kod sebe doma? E? I rekla mi je da je, da se dogodilo par puta i da je to njoj okej. Okay. I onda sam je pita, kad je to njoj okej, okay, jel se testira na spolne bolesti? Ništa. Ekran se zacrnija. Doslovno. Misliš, šta mi savariš u facu smija? Sve to ima smisla, ali po mom mišljenju, tu nedostaje prava drama. Nemoj. Neću. Nemoj. Pa neću. Mogu ja ostati sad par dana kod tebe? Ne možeš. Daj bar dok stari ne ide ča. Nema mista, namjeravam se seksa s onim tipom iz reklame. A mislim, dobro, mogu se baci iz auta, evo. Si ti normalan, pa koji ti je kurac? Jebote! Daj, zajebavam te. Eto, Andro, što si surfao, surfao si. Ja ti moram odati priznanje. Tu čak i ja kažem bravo. Stoga sljedeći put kada ćete gledati filmove, a posebice fantastične tematike, sjetite se naravno mene.